Đaci koji školu pohađaju u Lapljem selu mogli bi da zateknu hladne učionice ukoliko se ne reši problem snabdevanja ogrevom, koga ima samo za još par dana. Direktor ekonomske škole Živorad Lazić kaže da je situacija sa ogrevom loša, jer se učionice greju od ranih jutarnjih sati pa sve do kasno uveče. Opština Gračanica doterala 24 metara drva, jedna tranša, i drugo, doterali su nam 10 metara drva, a to će nam trajati ukupno, ajde, danas, sutra, eventualno preko sutra to može da, jer nama ovde u školi, uključujući, znači, osnovnu školu Miladin Mitić i u isturena odeljenja, odnosno izdvojena odeljenja u Čaglavici i u Preocu, nama dnevno treba 2,5 do 3 metara drva. Iako su direktori obrazovnih ustanova koje se nalaze u Lapljem selu upozoravali na ovaj problem, od nadležnih su dobijali obećanja koja do danas nisu ispunjena. Podneli smo zahtev Kancelariji za Kosovo i Metohiju, znači sve tri škole zajedno, uključujući projekat za centralno grejanje, da nam urade centralno grejanje. Očekivali smo da će to biti urađeno u toku raspusta, letnjeg raspusta prošle godine, međutim to nije završeno, a sada imamo neke najave da će se to desiti u toku ovog raspusta, letnjeg, mislim na letnji raspust, i da ćemo za sledeću školsku godinu imati centralno grejanje, ali to su samo obećanja. U opštini Gračanica tvrde da će uskoro pronaći rešenje za ovaj problem. Direktor Odeljenja za obrazovanje, kulturu, omladinu i sport Dragan Dimitrijević rekao je da je opština već pomagala školama koje su ostale bez ogreva dopremajući im manje količine drva. Ono što ćemo u buduće raditi je da sigurno nećemo dozvoliti da proces nastave bude zaustavljen zbog ogrevnog drveta. Znači, ja vam mogu obećati da će taj problem biti rešen u skorije vreme, jer mi smo već krenuli u proces nabavke veće količine drveta i to će biti završeno, ja mislim, danas, eventualno sutra. Osim ekonomske, u Lapljem selu su smeštene i osnovna škola Miladin Mitić i gimnazija izmeštena iz Prištine.